Almir Gačić i Nikolina Perković. Almir iz Katnja, 25 godina. U timu Snežana Đurišić. Anđelija, tako se zove prva pesma, koju inače peva Milanče Radosavljević. Ovde je Almirov prijatelj koji se već navikao na ovaj naš backstage. Dobit će radni staž još malo. Još malo je. Od Valjeva do Loznice nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima kad je čežnja u grudima lek za srce nađe. Samo ona u noćima kad je čežnja u grudima lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Jesi naučio već da gledaš u ekran gde je žiri? Da. Jel si već ušao u fazu da pročitaš po licima ko bi mogao da glasi? Pa, većinom. Jesi do sada procentalno dobro radio? Pa, jesam. Uradi to onda i za Katar, za svetsko prvenstvo. Možda ti kladionica ide. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Hvala Almire, idemo dalje, pozicija broj 2. Nikolina Perković, koja dolazi iz Klisa, kod Splita. Ima 35 godina, peva pesmu Moderna žena, Jelene Rozge, u timu Đorđa Davida. Ulica moja još zažmirim, ako je šta ja još vidim, nisam gluha ni slijepa, i svima sam lijepa. Ja sam pristala da se provedeš, tu i tamo da neku zavedeš, kao moderna žena, znam to muškarcu treba. Diplomirala sam probleme, izbjegavala svađe i scene, jer preživi žena samo kada sebi je vjerna. Ti bi mijenjao me za neku dlaču, takve ko ja rijetko se nađu, a neću, neću, ne, da me jadnice žale. Izvana lijep, iznutra sirovina, krivotvorila te sudbina, goljep si ekspona. Ne diraj, bježi odmah. Još bi prešla i preko toga što si joj dao pola moga, al život baš cijeli, zar sa njom da dijeli. Diplomirala sam probleme, izbjegavala svađe i scene, jer preživi žena samo kada sebi je vjerna. Glas Violeta dala, Đorđe David zadovoljan svojom kandidatkinjom, ponovo Almir Gačić, ajde tako, kako samo tako? Samo tako, samo tako, Bojanić Miloš. Se kaješ, ljubi me još dugo, dugo,
kaješ. Tako, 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 tako to srce želi. Tako, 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 tako to me veseli. Samo tako, samo tako sve ću da ti dam. Ostani kraj mene da ne budem sam. Tako, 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 tako to srce želi. Tako, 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 tako to me veseli. Samo tako, samo tako sve ću da ti dam. Ostani kraj mene da ne budem sam. Kako ti se čini ovako objektivno ovo izvođenje? Dobro. Dobro? Dobro. Najobjektivnije? Najobjektivnije. Ti bi dao svi šest od jednog? Ne bi. Ne bi? Kog bi dao? Realno je, bit ćemo njenu drugu. Ne idi, vreme ne žali, ostani, vatru raspali, ta vatra život nam krasi, ne daj da se gasi. Ne idi, vreme ne žali, ostani, vatru raspali, ta vatra život krasi, ne daj da se gasi. Tako, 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 tako to srce želi. Tako, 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 tako to me veseli. Samo tako, samo tako sve ću da ti dam. Ostani kraj mene da ne budem sam. Tako, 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 tako to srce želi. Tako, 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 tako to me veseli. Samo tako, samo tako sve ću da ti dam. Ostani kraj mene da ne budem sam. Boga mi, samo jedan glas u igri za sada. Uf, ne znam. Nikolina ponovo Perković iz Splita peva drugu pesmu Kradeš sve. Severina je u pitanju. Đorđe David sa osmehom na licu očekuje nastup njegove kandidatkinje. Valjda će biti još nešto. Od prvog trena kad sam oči ti vidjela, u maloj ulici gdje nekad sam živjela ja, tada još sam znala da sam te izabrala. A ja sam i tad bila znaj cura tražena, htjela sam tebe i bila sam kažnjena. Zavoljela ti svijetlo, a ti si radio što si htio. Kad te u oči pogledam, krade sve lopove, suze poljuple, kradeš i kod mene. Kad te u oči pogledam, krade sve lopove, suze poljubce, krade sve blesane, znaci provale. Kradeš noć i kradeš dan, svaki džep mi otopćan, ali još zadrtim kad te u oči pogledam. Još zadrtim kada ti oči pogledam. Da vidimo. 1-2, 1-2, 3-3, 3-3. Hvala takmičarima. Vidimo mali broj glasova. 4. Malo se situacija ipak 4-4. Menja dok pristižem i mogu da vam saopštim da je 4-4. To je konačan odgovor našeg stručnog žirija. Da predstavimo i kandidate. Pevao je Almir Gačić iz Kaknja, Bosna i Hercegovina, na poziciji 1. Snežin, predstavnik u ovom duelu. I odmah zatim Nikolina Perković iz Klisa, iz Hrvatske. Klis je kod Splita, to smo već konstatovali. I ti si Đorđeva u ovom duelu. Da. Samo da kažemo gledaocima da kada smo završili prošli krug, ostalo nam je još 3 mesta da vratimo neke kandidate. I vratili smo zajednički, naravno smo se dogovorili, Almir Gačić, evo ga tu, Nikolinu Perković smo vratili i Nataliju Joksimović.
tek toliko da znate. Da se zna, naravno. Jeste, da. Dobro, Ana, izvoli. Mi smo se ovde faktički dogovorili da napravimo baraž. Evo zašto. Ja ostajem pri svome da, ako, da nisu njih dvoje dali po glas, ja bih dala. Almir Gačić, zanimljiv program večeras, ali nije dobro izveden. Almire, obe pesme su si vukao nazad, nisi bio lider, nisi bio ni u tempu i nešto, ni mi nisi delovao raspoložen za takmičenje. Kao da si se prepustio, kao da nije imalo one volje i borbe za sledeći krug. Eto, tako sam te ja doživjela. Što se Nikoline tiče, ovo je moje mišljenje, ne mora da znači da je, da je ispravno, ali ja mislim da, su, da je ovo neatraktivan program za takmičenje. Dobro, da čujem Mariju. Pa evo, evo, samo bih se nadovezala na ovo što je Ana rekla. Dakle, to je evo moj jedini komentar za Nikolinu koju sam i dala glas, samo zato jer mi je taj program negde, negde bio bliži. Izbor pesama. Nije bilo dobro. I ne samo što nije bilo dobro, nego, znaš šta, boriš se za polufinale. Taj program mora biti zanimljiv, mora biti zabavan, mora biti atraktivan, mora da zadovolji žiri, mora da zadovolji publiku, mora da drži gledaoce pored malih ekrana u veselju i radosti, ok? Kandidatu broj 1 nisam dala glas jer smatram da ova njegova boja glasa, ne znam šta ćeš njom da radiš. To ti to ne možeš da promeniš, meni je to već ulazi u laganu iritaciju. Pevao si tačno, sve ti to znaš, sve okej, ali je bilo grešaka, o tome će govoriti kolege koje se bolje razumeju to. Dakle, Đole, kandidatkinja, i da, kompliment za kandidatkinju broj 2, ozbiljan napredak kada je u pitanju scena, kostim, da, kada uporedimo onu Nikolinu iz prvog kruga i ovu sada. Tu ako si... se mogu zahvaliti kad ste već spomenuli, vaša Vesna je zaslužna za svaku moju transformaciju, također Nataša, koja taj make-up upotpuni, isto kao i moja dizajnerica koja prati od početka. I hvala, evo da nisam bila tu, ne bi upoznala te ljude koji su... Uglavnom jedna fantastična promjena od prvog kruga pa do ovog četvrtfinala i na tome sve čestitke. Da. Međutim, program... No. Dobro, iako za Gačića možemo da kažemo da je isto velika promjena u odnosu na onaj, na onu prvu emisiju. To smo konstatovali još u prošlom krugu. To je toliko velika razlika od prvog nastupa do danas. To je stvarno od kada je Snežana uzela pod svoje, svaka čast. Jeste. Dobro. Hvala. E sad, da li se nekom dopada? Ali nije dovoljno slušao Snežanu. Da čujem šta kaže, Ceca. Sviđate mi se. Hvala. I ti se meni sviđaš isto. Majke mi, Ceca. Daj mi glas. Ne, umjesto glasa daju 1000 eura, bolje. Da. Šta će mi 1000 eura? Ne treba ti, bravo. Trebao je da mi pusti kandidata direktno, ali pamtim ja sve. Ali pa... Ne znaš onu od... Šta? Pamtim još, znaš pesmu. Ali pamtim još to. Da, da. Pa šta? Pa ništa, to potrebno. Ne, u ovom slučaju ja pamtim. Mesto na Kipru je popunjeno, Popoviću, džaba ti se sviđaš. Dobro. To je to. Ajde, Boske, kad si već uzeo reč, izvoli. To je to. Šta, pa dao si kandidatu broj 1? Pa to je to. A broj 2? Pa isto, to je to. Dobro. Mili? Znaš šta? Ja moram da ti kažem da sam ja totalno promenio taktiku. Ja sam počeo svojim glasanjem da se ulizujem članovima žirija, tako da evo, ja sam dao glas. Pametno, Mili! Pa zato što ne ide, ja kad realno glasam, brate, evo, sa svima sam u problemu. Kad si došao ovde, prvi put tako da, evo, sada vidimo dok ću dogurati, što ne znači da neću se okrenem i počnem realno glasam. Evo, dobili su oba. Dobro, ovo je, Viki. Trebali su 6-6. Nikolina, ti si inače jedna mlada devojka, mlada žena, da kažem, koja ima tako lepu energiju. I ti kad se pojaviš ovde na sceni, ti meni pleniš. Meni se tvoja pojava dopada. Pored toga što su ti svi pohvalili i styling i make-up i kosu i sve, lepo si počela. Ali ja mislim da je kod tebe najveći problem i u ovom krugu i u onom prethodnom prevelika odgovornost. Taj pritisak tebe ubi.
Znaš, mislim da ti možeš bolje, ne bi ja toliko zamirila ni samom repertuaru, nego taj pritisak koji, da ti pucaš pod pritiskom. To je tvoj problem bio večeras, to je moje mišljenje. Ali okej, meni je to bilo lepo. A što se tiče Almira, ja volim narodnjake i dobio si moj glas. Ovaj, kako vas ne mrzim. Vrlo je to lepo i korektno. Hvala za vas. Skinem naočare da bih rekao sad apropo programa kojeg smo odabrali Nikolina i ja. Išli smo na tekstove ovoga puta i išli smo na ženska bića. Žene koje donose svet, koje rađaju svet i koje kreiraju svet, koliko god se mi trudili da ovo bude patrijarhat, ovo je ipak matrijarhat dokle god žene rađaju decu. Sa svim problemima gde se žena ne kapira i ne shvata, gde žena uvek bude negde u drugom planu i gde se podrazumeva da žena nešto mora. Ovi tekstovi u prvoj i u drugoj pesmi su govorili na tu temu i ovo je, da tako kažem, jedan poklon ženskom rodu od strane nas dvoje u toj kohabitaciji u kojoj se nalazimo. Dobro. Hvala. Inače... Pogrešna taktika. Inače, ja sam zaljubljen u njenu boju glasa, zaljubljen u način na koji ona to izvodi, na taj... njen fazon na kome insistiram da ga ne otkrivamo ako nam se posreći za dalje, ali izgledaš kao princeza, mislim da smo pogodili i hvala ti puno na poverenju. Hvala. Snežana? Almire, tačno onako kako sam ti rekla, kasnio si u drugoj strofi druge pesme. Sve drugo je bilo odlično, zato te molim da u baražu povedeš računa na tempo i na dinamiku i na intonaciju i nema problema. Inače, da kažem gledalcima da u prošloj sezoni i pretprošloj sezoni, kada dođe baraž, žiri je, recimo ako treba da prođu 4 ili 5 kandidata, onda je žiri tajnim glasanjem to određivao i ja dobijem rezultate i pročitam. I uradiš poslu. Ove godine žiri je to prebacio na mene i sad zamislite... Kako je meni na kraju emisije kad sve ove kandidate, evo već imamo njih troje koji idu u baraž, a vidjet ćete imamo ukupno 18 kandidata, prema tome, pravo da vam kažem, ja ne znam šta i kako, ali ovo će biti do sada... Teže, pa neke idu u finale, svi, brate, pa neke pa, finale da. Traje do preko sutra i pa, sve da, u i to, je, i to ti je dobra da, ideja. Da. Yes. Dobro, što se mene tiče, pa meni ste bili dobri zaista, pa eto... Vraćeni ste i mislim, bez obzira na ovo glasanje, mislim da ste vašom interpretacijom i nastupom opravdali ovo što smo svratili. Hvala vam puno. Hvala vama. Mentori zadovoljni, a evo čuli ste, zabrinut Saša Popović, već je u dilemi kako će se ova noć završiti. Ono što je sigurno jeste da smo sa ovim takmičarskim parom gotovi i da prelazimo odmah na muziku. Ostanite sa nama.